Da ima gore. Da, ovdje ima na, na krov, on. Odlično. Pa nema ni jedna toliko dugačka. Ima. Pogledaj. I duža. Ne treba ti to. Lakše na stolici ili ovdje ćeš kod brane? Ajde, ovdje kod brane. Da. E, moja brana, ti, strina, koliko godina si? 9 godina sam starija od njega. A koliko si sad njega? 20 godina, majko. Ma i više, more. Pa ja i smo i momo sad 50 godina u braku. A evo viš dakle smo i mi. Obraza. Niko ne. Čekaj, sestro, bre. Ne mogu vidjeti. Čekaj malo, ajde sedite svi da vas slikam. Dragice, šta ćeš ti da piješ? Neću ništa, pala, pravo da ti kažem. Dragine, sedi. Sedi, hoću sediti, evo, sedi slijećem ja samo dok ja vas slikam. Malkice slikam i to je to. Uf, kako je te. U osjećini. E, može sreći, čekaj, evo da ti naspe. Kaško ljuženi. I salatu wow. Napolju. Ja šta? Tako je. Ja volim neko okrajak. Daj vam. Da. I sad imaš sa čim ćeš ti. Uzmi sredinu, nemoj okrajak. Ja, ovo najbolje. Da. Malo zube, kutnjake. Da, kutnjake ima. Joj, da znaš, u pravu si, to je važno. Šta voliš od jagnjetine? Tako onda stavite tamo. Biraj, evo ti. A jok ide redom, neću uti. Kad te dođi iz kakvi okrat? Molim? Dođi ćemo strina, samo ti pozovi. Tako je, ništa, lako ćemo. Ja mi sad sedmimo još. Čega, jagnjet? Ja. Da. Ma tako. Da. Strina. Pomogli su. Pa jesu pomogli, ali rekao da nije da dobro očistio. Rekao je on, onda je sad vodio njega Marko i Makso. Marko je njega izvodao sud. Treba opet Makso da ga odvede kod njega, rekao, ne znam. Deo. Uzmi si na to ruke. Ma da. Ma rukama. Ma da. Rukama, nego šta vidi. Imaš tu kako je. Kaže onaj. Posaj na dobra. Ovo nije uopšte svano, mora se doseli. I kod mene je tamano, dok očure uveđi.
Da, da.